しやすい。你属于迷人来到了那天Pa nije zvučna, kažem. Ko kaže? Ja. Ovo što pričamo... Ne... Ma jeste. Pa kako nije zvučno? Tako ti jeste, čitaj. Pa ti si baš... Ali... Ja ti kažem... Baš je onaj tvoj televizor skrita. A? Baš ti je super to. Imam dva. Ja imam dva da, da me da daš. Imam dva, ali tamo je spavam, onaj me tamo prijera, ovaj ovdje. A joj, ti u svakoj soba, a ja nemam ni u jednu. Nema svjetla. Nema svjetla. Nema svjetla. Ja imam na vikend dva i jedan u kući tri. Kako ne? Imam ja u kući dva, ali ne, ne gori ni jedan. Ne svjetli, ne govori ništa. Pa što ne govori? Imam putije samo. Pa nemam struje, kako? A kako nemate sad struje? Ima neke struje, ima. Ima struje sada svaku treću večer. Po četiri sata, koliko mašina. A sad nema svaku večer? Sad ima šest. Prije nije bilo po deset dana. Mi imamo struje koliko hoćeš, samo... Da oni to, ja ne znam kako on to radi, što radi. Moj sat, moja kuća, moj sat, on naplaćuje više nego 5 puta što je struje potroši. Da. Ja ne trošim čudo struje, na sijalce potroši, ne radi. Tako nema zamrzivača, nema... Imam ja zamrzivač. Mislim, ne trošim, nema čudo struje, mislim, nema struje po 10 dana. Aha. A ne kuvam na struju, samo ono na mašinu i sve. Gdje tamo je? A kod mene? I kaže, ne znam kako im je to, da naplaćaju u dobiti. Drugo je ono kad je u državnim zgradama. Kad je u državnim zgradama, pa plaćaš državni sat, državna zgrada. A šta meni naplaćuje? Ja sam na dva sata. Pa moj sat, moja kuća. Ja sam to kupila. Da, ali ne naplaćujem te kuću.
Pa ja plaćam struju. Pa struju. Struju. A sad paušalno, paušalno, sad on da sad. Nešto su rekli danas ove dvije. To snagu, baba, nije to snagu. Nije, to je angažovana struja. Pa čekaj, za sad, nešto za sad, što postoji sad, moj sad u mojoj kući što postoji, od, ja plaćam više pet puta nek struju, što je prešlo. Rekli su vam nešto jutro. Za televizor ćemo sad plaćati preko televizor ćemo plaćati preko sata. A ja ću dva plaćati. Nećete ti jedno. Dva prava ima. Pa rekao si mi iskušala. Treba vas i podnijet. Podnijela. Pa onda kaj neš plaćati. Ali oba se na meni vodi. Neka se vodi. Ja sam prevela ovaj za mene. Samo će za jedan plaćati, jedan će ti... Ja jedno domaćinstvo, jedan televizor. Da, ako imaš tri sata, jedan ćeš plaćati. Tri sata koji imaš... Sat, ide, sad televizija... Nećeš na sve tri plaćati. Koliko sati, koliko televizija. Ima ljudi koji imaju vikend, imaju radnju, imaju stan. I to je, na svakom ima sat. Da. I onda bi on trebao plaćati televizor ja na sve tri sata. Ja sam napisala njima i... Da ne bi plaćao na sve tri sata, ti moraš podneti izveštaj da se ta tri sata vode na tvoje ime i samo ćeš na jedan plaćati, ovaj se dva biti oslobođen. To sam ja oslobodila vikendici. E ona ima na vikendici i ima kući. Ona će biti na vikendicu oslobođena, samo će plaćati na jedan. Iskopirala sam ličnu kartu i upitnik i... Pa ja moram za babu, nisam stigao. Baba je stara, nikada televizor nije imao. Sad treba da plaća televizor preko struje, preko sata, ali nikad ga nije imao. Ona gleda, ona 80 godina. Nema, ali ima sat. Znači da plaća i nikada imala. Imaš stan, imaš sat na tvoje ime za struju. Ti ćeš platiti televiziju, imala ne imala. Baba ja, nikad nije imala i ne treba imala za bez godina. Ne zna, ne zna. I sad će plaćati, do sad nije plaćala, ga nije imala, nije plaćala. A sad će zbog tog što ima sat i stan, sad će morati platiti televiziju. Zamislite. Tamo mnogo im je 100 kW, pošto je danas kilovat, 1300 kW. A šta pao se ovo? Ne znam kako je. Koliko je? Ajde. Nije ovdje milijardu. 130 miliona, nešto je uzdruž pokazano. Ne znam, nisam gledao koliko je sad po novoj tarifi. A ja sam televiziju sa 900 platio. Ja gledam televiziju. Kod nas se dole direktor se zahvaljuje na saradnji dosadašnjoj. To je zadnje što smo. Mamo dolazi. Nisam ja dobro. 900 je za septembr. Koga ti? Majko. Izvolite majko. Slavko. Dec. Kad je to? Pa prema što ćete doći. Pitala je di je stigla, di je on. Da je ugovoren za njega prevoz i da će taj čovjek naići ovdje. Ti dala mala ono, da će ti dala ono? Znači? Kada? Nedelju tada, iduću nedelju. No, iduću nedelju, ne iduću. Ne, preko što da neko ne iduće, još nedelju dana. Ti znaš šta sam se dogovorio? Dođu da jedem tu za pizza i da dođem. Pizza? Eto, i za doručak ili za ručak, za večerik? Ne, ja idem. Ručak, pa idem. Ja hoću za doručak, a za ručak će biti nešto drugo i onda pije ovo. A kada ideš? Ujte, ja hoću da ustaneš rano na primjer. A ovako sam to govorio. Ima nas šestero. A kažu da napravim šest pita, ima malo je šest. Jedan do osam, ujte, da pa ima... Ujko jede dvije. Ja sam tako predložio. Kaže, nećeš ustati rano. Rekao, hoće ustati rano, ako mu kažeš se. A gdje ti žuriš? Da, pamet. Mene boli se gdje ti žuriš? Dobro, mi to te pasite. Ima, nije odgovor. Jesi, gdje žuriš? Ima žuriš. Da prvo na ramu, zbog mene se žuriš. Imamo mi to. Ti ne znaš još dobila zna, ali ti još ne znaš. Mi smo ti već u krevet nepokretna i mi smo došli tako. Sutra će tetka pripast da neću ona mora da ide. Dobro sam se nevrlo, ja si šalim. Da, da ti nevrlo pa dobro. Ima. Teže posao. Najviše je bolačna žena. Sam treba da on duđica.
Ma ja ne idem nigde bez nje, ja neću da u WC odem bez nje. Da bove. Neću da odem. Ali ti te riječe drži, znaš, nemojte da ti kažeš ovdje. Dobre, dobre, ej, da, ej, ostane ovo da u WC treba povesti, ne treba, pati, ne treba, u njega kupati WC, nemojte. To je, u njega kupati WC skupa. Skupa, a mene da kupa. A da se kupa mora ići mira. Mene da kupa kod tebe. Ja u kazu lejte, sad je da kupa. Evo je, žive, evo je žive, tu je ništa. Ona opere mene, ja sedem u kazu i ona opere kosu i okupa me i ja izađem. A moraš ti onda uđi isto kupa? Neko svoje djete ne zna okupa. On kupa od tebe uđa? On samo ide. Čuje, čuje šta te pita? Ma jes. Ima ljudi, ima žena koja ne zna svoje djete okupa. Ona zna mene. Okupa me. Izvede, kada je već sve kino, pijamu, već stari moj, nije stari kino, legniče, dobro je, baba. A da, ko te tenca kupa? Ko? On? A menša, evo tu. Ako pritom se iti... Jel on se neće kupat ako ga ne? Ja neću. Mese dana neće se kupat ako ga ne kupat. A utara u kadu... Ona se je kupat, ne da se ne kupat. Ona me, a to kaj, skidej se, skidej se u kadu. Vidje onoga brke na televizor. Koji je? Jedan brke sam. Aha, tako koji je, rekao da je. Dobro je da. Kaže mi jedno. Zar je da bi drugi koristio sine. Učakuje, kaže mi da dođe sam, neće da dođe sam.